ja sam negde, i ne mogu da kažem predosetila, ali definitivno videla da rezultat neće izostati, s obzirom da smo stvarno uložili nenormalnu količinu rada i energije. Jednostavno bilo je totalno nelogično da neko ko uloži toliko rada i energije može da ne ostvari baš nikakav rezultat. Studenti Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, pobednici na međunarodnom takmičenju iz međunarodnog medijskog prava, ovaj podvig postigli su u Oksfordu. Prišao mi jedan Bugarin tamo što predaje na Oksfordu, on nam je rekao kao, vi ste srpski tim, kao vama se dosta priča. Mi nismo ni sanjali da ćemo biti prvi na kraju, ali to je bio taj moment kad smo shvatili da možemo nešto da uradimo, nešto više. Mukotrpan rad pojedinačno, potom usklađivanje naučenog i uklapanje u timski rad, stubovi su recepta ovog uspeha. I od početka je bila takva priprema, nije bilo nikakvog pritiska da nešto mora ovakav ili onakav rezultat da bude, prosto to zaista niko nije mogao da očekuje. Niti je trebalo da očekuje na takmičenju da idete prvi put. Takmičeći se sa 26 timova iz 19 zemalja, vratili su se u Srbiju kao pobednici. Tim je nastao na inicijativu Adrijane Minović. Ona se okupila, takođe Petar Radosavljev je bio u toj originalnoj ekipi, posle su oni birali ostatak tima, a mene su konsultovali ne zato što sam se ja zaista bavio medijskim pravom, jer nisam, nego zato što sam se bavio mood-court takmičenjima. Inicijativa za takmičenje je iskreno potekla isključivo iz radoznalosti prema jednoj novoj oblasti prava za koju nisam imala priliku puno da čujem u našoj zemlji i na našem fakultetu i jednostavno to je bilo nešto što me veoma zainteresovalo. O medijskom pravu studenti Pravnog fakulteta nisu mogli da uče iz sudske prakse. Takmičenje na koje su išli od njih je zahtevalo da pokažu upravo praktično znanje i primene ga u simulaciji sudskog procesa. Morali su da urade ono što niko nikada u Srbiji nije uradio. Svako je imao neki svoj deo koji je morao da završi svoju oblast i na kraju smo mi to zajedno sve upakovali i eto, izgleda da je to bilo sve kako treba da kažem. Mahom je sav taj rad rađen kući, svi ti sati istraživanja preko interneta i preko knjiga koje smo dobili od ljudi koji su se doznavali medijsko pravo ovde. Trebalo izaći tamo i biti siguran ono što pričate, a da znate da niste imali niko ko je stvarno stručnjak u toj oblasti medijskog prava i da može da vam kaže to je tačno ili nije tačno, na pravom ste putu ili niste, nego smo sami nekako tražili taj put. Ako samo takmičenje traje 6 meseci, ako se 3 meseca samo pripremite za pisanje pismenog podneska, onda prosto to zahteva zaista dosta vremena koje treba se utroši u istraživanje, a literatura je dostupna na internetu. U svakoj prostoriji smo vežbali koja je bila prazna i jednostavno bilo jedno sjajno iskustvo da se nauči nešto novo. Prosto takmičenje nalaže da ne može više od 4 ljudi da budu govornici, tako da smo se to na početku podelili. Inače, među govornicima, osim što su zastupali ovu ili onu stranu, ove ili one argumente, uloge su bile potpuno jednake. Otišli su u zemlju sa najstarijim važećim pravnim sistemom na svetu, a u finalu su pobedili predstavnike zemlje za koju nauka kaže da ima najbolje razvijen pravni sistem u svetu. O medijskom pravu nisu znali gotovo ništa. Ovo takmičenje kada smo spremali, tu sam shvatio koliko u stvari može da se iskoristi pravo i koliko, možda kažem, bude zanimljivo to istraživanje i koliko u stvari čovjek može da se udubi u nešto, a da ni ne zna da nije znao pre toga da će mu se toliko svideti. Naravno, najzanimljiviji deo takmičenja su definitivno te usmene runde, jer tu imate priliku da stvarno pokažete šta ste naučili svo to vreme, jer izlažete pred ljudima koji su vrhunski stručnjaci u toj oblasti i stvarno morate da budete veoma upoznati sa materijom, a i veoma sigurni u to što govorite i kako govorite, da biste jednostavno mogli da nadmašite protivnika. A i sam način izučavanja prava, kako se to radi na mood-court takmičenju, dosta pomaže studentima, u smislu da konačno oni pišu nešto, da primenjuju neka znanja koje su stekli. Mislim da je najveće iskustvo koje se stekne na ovim takmičenjima jeste sam način razmišljanja i način formiranja i strukturiranja argumenta kad je u pitanju pravničko razmišljanje i pravnička logika. S obzirom da veliki deo studenta završi fakultet, ima to neko fundamentalno znanje,
ali s druge strane jako ga je teško primeniti u praksi i ne zna kako da ga koncipira. Kada krene u nepoznato, stvari koje sretne na putu do cilja čoveku mogu biti vrednije i od njega samog. Motiv je bio pobjeda i da se nekako pokažemo koliko mi sami iz Srbije možemo da postignemo neki veliki uspeh. Moj motiv je bio znanje i još uvek je znanje. I jednostavno nismo očekivali da ćemo da pobedimo, da se ne lažemo. Hteli smo i da vidimo Oxford i London, to je bila jedna sjajna prilika za putovanje, ali eto desilo se, otišli smo, videli smo i pobedili smo. Ceo tim je prosto bio skup različitih ljudi. Kad imate ljude koji su dosta različiti po karakteru, nekako predstavljaju balans jedan drugom, pošto imamo po 2 govornika u svakoj rundi i dobijete onaj efekt da i sudijama koji su možda za jedan tip govornika, imate druge sudije koji su za drugi tip govornika, negde se to izjednači i na kraju dobijete na ukupnom skoru jako dobre poene. I u ovom slučaju pobedio je tim. Mnoštvo karaktera koji se razumeju u svim svojim različitostima osnovni su preduslov za uspešan tim. Pre svega bili smo tim kad je trebalo i to je osnov za sve drugo. I to su i drugi primetili. Pomagali smo jedni druge. Gde je neko zapne, tu je drugi uskakao. Istražili smo to od nule i samim tim smo mogli bolje da uđemo u srž problema i mislim da smo zbog toga bili bolje spremni od ostalih timova. Dakle, ne može bez rada, to je činjenica, ali baš za rezultat, za uspeh je presudna sreća. Meni je bilo bitno da budem zadovoljan sa onim što sam pokušao da ih naučim. Nagrada je opravdala uloženi trud, ali nije promenila ove mlade ljude koji su je dobili, već ih je dodatno motivisala da svoje znanje nastave da umnožavaju, deleći ga sa drugima. Nakon pobede na međunarodnom takmičenju održali su niz predavanja i radionica sa temom medijskog prava svojim kolegama u Novom Sadu, Nišu i Beogradu. Očekivali smo lep doček, ali stvarno su svi bili presrećni zbog našeg uspeha i profesori i studenti, svi su nas pozdravljali i baš su bili srećni za nas. Meni deluje da jesu bili uzor. Ja vidim sad i kakve kontakte imaju sa ovogodišnjom generacijom koju pripremamo. Poštuju ih u tom smislu da znaju šta su ostvarili, da se trude da ne ostanu u njihovoj esenciji i drže do njihovog mišljenja. Meni je veoma drago kad vidim da se neko interesuje za oblast kojom ja želim da se bavim i vrlo rado ću i da podelim to s njim i da ga uputim i da ga uvedem u taj svet i ako je zainteresovan da mu pomognem.